Anđelo, moram da ti priznam, evo mene u Šišabaru, sa nam je i Anđelo. Anđelo, dobroveče. Dobroveče. Kako si? Odlično, ti? Evo, dobro. Promenljiva i turbulenta nedelja kada ste ti i Anita u pitanju. Na koji način je završavate, ispraćate ovu sedmicu? Na mnogo bolje nego što je to bilo na početku ove nedelje. I dobra je, bilo je turbulentno, bilo je onako žustro i opet kao i prethodnih puta bespotrebno. Ali, hajde, dobra je zato što je sad je sve okej, sad je sve super. Pitao sam i nju, da li je naučila neku lekciju, da li izvukla neke pouke iz tih vaših svađa iz tog perioda kada, hajde, uslovno rečeno, niste bili zajedno, kada ste bili... Šta kaže? Šta je rekao? Ma neću ti reći, ja pitam tebe šta ti misliš da li je ono. Ona kaže, sve reću te, mislim, kaže da jeste. Da, pa, šta znam, valjda jeste. Nisam siguran. Da, nisam siguran. Mislim da je naučila da ja nemam, jedino što je naučila iz svega toga, ja mislim da ja nisam neko ko može tako lako da prelazi preko svađe, odnosno preko takvih stvari, u smislu ne može raspoloženje da mi se promeni na bolju roku od sat vremena. Aha. Da, instant. Ne može, mislim da je to naučila sigurno. Da je sad naučila, ne treba takve stvari da radi i da opet dolazi do toga, mislim da nije. U smislu, to je u nekim trenucijama jače, verovatno i od nje, pa kad bude došao opet neki trenutak za svađu ili nešto tako, možda će... Ja sam samo rekao, razmišljaj o tim trenucijama da se ugrizeš za jezik, jer posle će ti biti žao. Tako da vidjet ćemo da li je naučila. Kažem ti, verujem da je naučila zato što mi je rekla, falio si mi mnogo. Ja kažem, onda razmisli sledeći put kad sve to dešava. Da ja nisam kao ti, da ne mogu instant da se raspoložim i da mi treba dan, dva, možda pet, možda ko zna koliko. Tako da mislim da je to naučeno. Nadam se da jeste. Postoje li ljudi koji su likovali zbog vaših svađa? Pa sigurno da jesu, kako ne. Kao i uvek od samog starta, mislim, kad govorim samog starta, da pričam samog starta od kad smo se zavadili sa većinom ukućana. Likuju sigurno je, kao što sam i pričao, Matora, Ivan Marinković, Jelena, Bojana, Anđela, ko je tu još, Lady je sigurno, cijela ta ekipa, Milica, eto, u isti glas, Milica je sigurno likovala, kao što i onda, pa se njoj preokrenulo, pa je kroz 12 sati prevario dečko. Tako da ima tu dosta njih koji su likovali. I kao što sam bio i rekao, ja mislim da je bila baš emisija tvoja, možda ona pitanja nešto, rekao sam, saznaćete uskoro, priključit će se još neki ljudi do kraja koji će nas napadati, odnosno koji će nas provocirati. I rekao sam, jedna osoba i eto je Miljana. Je počela da provocira konstantno. Otkud taj preokret? Pa znao sam ja to. Bilo je peckanja, čak ne pričam sad o ovom haosu jutros u vezi sa salona. Vi ste se peckali i sinoć tokom nominacija. Pa ti vidim kroz smešak si onako držao, pa si rekao, pa Miljana, zar nisi rekla me poštoš kao brata, pa ko me poštoš kao brata, pa ispoštuj me, pa pusti me da kažem da nominujem. Ali je već to bilo vrlo napeto i tenzično. Jeste, jeste. I ono što sam i on i rekao, da iako njeni roditelji nisu podržavali, ne znam kakva je sad situacija, ali da podržavaju i ne podržavaju šta god da je, roditelji žele da je vide, za razliku od nekih. Na taj način sam onako, znaš, ok, Miljana takva, ja ću s njom na finjaka ko što i ona pokušava, ali traje to već sad možda od prošlog ponedeljka. Što? Ne znam kad su bile ankete, ona za najodanijeg i najosvetoljubivije. Pa Miljana je takva, Miljana je uvijek bila takva, sujetna je, zavidna je, ne voli kad se drugi ljudi hvale, kada ona nije bitna, kad neko, kako da kažem, je bitniji od nje, i što se tiče intervjua, i što se tiče komentarisanja, i što se tiče ankete i svega. Ja sam tad, ima dve nedelje, mislim, tad sam primetio da se preokrenula situacija kod nje. Ja sam bio izglasan za najodanijeg i stvarno mi je čast zbog toga, a ona je bila izglasana za najosvetoljubiviju, Anita je bila na anketi, na sve više i više dobrih ankete, i Anita i ja smo zajedno. A zar nije Miljana ta koja je pričala da bi voljela da joj sin bude mešavina Mensura i Anđela? Da ona vidi i podržava Anitinu promenu, a sada čini se da
ima kontra mišljenje. Pa da, zato što sad je već prebacio, znaš. Miljana je uvijek bila takva, ono, kažem ti, sujetna, zavidna i ona prosto, samo postoji neka mera preko koje, do koje možda njoj, znaš, ona samo je prebaci i onda, onda je sve to preokrene. Ne voli Miljana ni kada neko ima ogromnu podršku, koliko god je neko blizak u tim trenucima ili drag. I zato ja i kažem, ti si rekla da me voliš kao brata, da bi volila Željko bude mešavina mene i to što ti kažeš Mensura. Rekla si da me poštuješ, ako poštuješ mene, onda poštuješ moju devojku. Rekla si da podržaš našu ljubav i ostalo. Tako da verujem, počeli smo od toga, verujem da je i njoj, da je ona likovala zbog te svađe, pogotovo što je bila u sobi. Znaš, ona je bila u sobi kad smo u odabrani kad smo svađali Anita i ja, tako da sam siguran da, da je ona likovala. Ovaj, ali dobro, nema veze. Mislim, opet, men, ja, šta god da se dešava, ja volim kada potvrdim tu svoju intuiciju i eto i tu sam bio na anketi isto. Unapred kažem neke stvari, ne kažem imena šta i kako, ko će bude, kao što iskoristim priliku ovdje kod tebe da kažem šta vidim da će se dogoditi i onda se to dogodi, onda im bude drago jer onda sam nekako još samouvereniji u te svoje odluke, u tu svoju intuiciju, u moje neko viđenje svega što se ovdje dešava. Tako da verujem da je ona likovala, ali neka je. Bićemo ono, kako bude, bude. Možemo i da ratujemo i ne moramo. Da li je, da li je u kojoj meri matora svojim pričama o tebi, kakav si ti i šta ti trpiš, a šta ne u muško-ženskim odnosima, uticala na, na to da se nekako pospeši, da se uveća Anitina nesigurnost u sebe samu, pa i u tebe? Pa sigurno da da. Sigurno da da. Znaš, to traje, nije to ovaj... prosto čovjek ovdje mora da bude mnogo jak psihički i samouveren i stabilan. Anita je opet jako mlada devojka, koliko god ona bila i ratoborna, i borbena, i drčna, naš i sposobna, ipak svašta nešto je prošla. I njena psiha onako kroz neki period i popušta, pogotovo što je bila ovdje i prošle sezone i svašta je se nešto desilo. I koliko god pretrpela sve i svašta, jaka je ona psihički, s obzirom na to koliko ima godina šta je sve prošla i zbog svojih grešaka, naravno, ne kažem da je, da je sav haos, da se njoj nametnuo bez da ona ništa uradila, ali znam ja da na nju utiču takve neke stvari, a matora je iskusna u tome i to ono što sam ja pričao, matora je osoba koja na takav način utiče i na, na misao i na razmišljanje i gledalaca i ukućana i nekih ljudi s kojima nije u dobrim odnosima ili jeste. Tako da verujem da od samog starta, kažem, nije to kratak period, ti mjesec, dva, tri, evo sad skoro četiri, često i u raspravama i ne raspravama, ono sa strane direktno, govoriš tako nešto gdje će, gdje će doći do, do svesti, gdje će uticati na svest kod Anitu, tako da uticalo ovaj, sigurno. Ali tu sam ja da, da niti pomognem svojim ponašanjem da, da to više ne utiče na nju. Da li su i u kojoj meri zahladnjali odnosi između tebe i Ša? Pa vidiš, Ša i ja zahladnjali. Nisu zahladnjali, nisam u, kao da sad... Ša znam, nismo se toliko mi ni družili, znaš. Okej smo... Ali mi se čini, možda ja grešim, ali moj neki utisak je kao da posljednjih dana... neki, neka prećutna doza nekog animoziteta postoji ili nečega, neke tenzije. E, nije animozitet, nego smatram da, to sam rekao Aniti, nije animozitet, nego prosto Ša je, Ša i Miona su u takvoj situaciji da bi trebalo malo onako da se distanciramo i Anita i ja od svega toga zato što samo možda dođe do neke svađe ko što je bilo ovo na, na nominaciji sada gdje je povredilo to sve Anitu, tako da nije animozitet. Stvarno ja znam i kad smo se Ša i ja svađali uvijek sam pričao i pre i u ranijim sezonama i na početku ove je bila ona svađa, ja znam da je on mnogo dobar, ali Ša je u fazi sada da mu svašta nešto smeta i Ša ne trpi kritike, Ša ne može da prosto da sasluša ni kritiku, ni neko mišljenje koje se ne slaže s njegovim. Naprimjer, prošle nedelje smo pričali dok me je šišao, ja sam mu pričao šta ja smatram da on greši i on je rekao ja mogu tebe da saslušam, znam da mi ne želiš loše,
ne ljutim se na tebe kad mi tako nešto kažeš, ali opet kažem ti zbog čega je malo sam napravio distancu, je zbog njihovog odnosa, ne znaš što se plašim da ne uđem u raspad, nego je bespotrebno, znaš, ono, nema tu pomoći, sad ja nešto njima da pomognem, da im ukažem, ne mogu, sami svoje probleme i prave i sami treba da se bore u svemu tome i smatram, kažem ti, da ja niti mogu da pomognem, a mogu samo možda da odmognem ako bi bilo šta sad i rekao i njemu, s Mijonom opet i nisam toliko sad blizak, ona ja niti jedan drugare, znaš, nema ja sad šta s njom da pričam. Tako da, zato sam rekao ja niti, druži se s Mijonom ako želiš, ali distance, jer samo može dođe do toga da se isposvađuju svi, a niko tu nema lošu namjeru. Niti ja imam lošu namjeru prema njima, niti Anita. A i onda bolje da bude malo distance. A da li si, Anđelo, primetio kako te Ša sinoć pogledao tokom nominacije kada si spustio ruku na Mijonino rame? E, nisam, znaš da sam to razmišljao danas. Znaš da sam se danas sjetio toga, ali ja sam bio okrenut, kažem ti, bio znači, sam okrenut... Znači, pogled vidi. E, ja sam bio okrenut ka Miljani, znaš. I onda sam razmišljao... Ja sam danas tek, pošto mi je fokus mi bio ovamo na Miljani, ne uopšte, znaš, na Miljani, onda sam danas bio u fazonu, rekao, jebote, šta li je on tad u tim transima pomislio? Tako da nisam... Ako budete vidjeli u četvrtak, bit ćete jasnije mnogo toga. Bit će mi jasnije. Tako da, eto, to je to što se tiče njih. Mislim da je najpametniji što se Anite tiče i što se mene tiče da tu bude distancu. Okej, smo s njima, stvarno nemam loše mišljenje sad. Ni o njemu, ni o njoj, o njihovom odnosu. Šta si zaključio u petak kada si slušao razgovor Mijone i Stanislava? Pa da tu ima, ja sam i rekao ovamo, bili smo tu pa sam ja rekao Mići, Mića je bio preko puta, rekao si im, u pravu s tim ovdje svašta da se priča. Jeste li primetio emociju neku? Pa vidi, ni jedno ni drugo iskreno, ja mislim da ne žele da se vrate, niti Stanislav želi Mijon nas, niti Mijona Stanislava, to je moje mišljenje, stvarno tako mislim, mislim da se ne bi pomirili, on zbog toga što je dao svoju reč, mada... Ja sam i rekao Mići u jednom trenutku, Stanislav svaki put kaže, ja sam sebi dao reč, nikad nije rekao, emocije su im prestale, ne volim je, ne sviđa mi se, odljubio sam se od nje. On uvek kaže, ja sam dao reč. Ti možda daš reč da nećeš da jedeš mogu više slatko. Mogu da te volim najviše na svetu, ali ma neću da. Iz nekih drugih razloga biti slatko. Ti možda kažeš, evo, ja dajem reč, neću da jedem slatko mjesec dana. A ko kaže da ti to slatko ne voliš i dalje? Znači ti to slatko samo si ono hoćeš da ne želiš da jedeš i dao si reč i hoćeš da ispoštuješ tu reč. Ne, znači da ne bi jeo to slatko. Tako da opet i tu negde s neke strane naš može da se uhvati to da možda on i dalje ima emocije prema njoj. Ali kažem ti iskreno, ja sam rekao odmah kad je on ušao. Ide on na drugu stranu. Otišao je na drugu stranu, eto, i tu sam bio u pravu, okrenuo sam stat ka Maji, rekao sam ideo na drugu stranu. Ne bi se pomirali jedno s drugim, ali da smatram da imaju i dalje, da im kulja u stomaku, što su tu jedno pored drugog, tokom rasprava on se zacrveni skroz, mi ona se ne zacrveni, ona je takva. Ali sigurno nije svejedno ni njoj, ni njemu, niti da gledaju, niti njemu da gleda nju sa Ša, niti on da gleda njega s Majom. Kažem ti, ima tu, što Mića kaže, postoji emocija. E sad, da li je to bes, ljutnja, da li je ljubav, sad je to sve već pitanje, ali mislim iskreno da se ne bi pomirili jedno s drugim, ali da im nije svejedno ni njoj, ni njemu, nije i nije im svejedno kad ulaze u rasprave, to se vidi i tokom onog razgovora gde su oni pričali, gde nije bio Ša, i tu se to što ti kažeš videlo da ipak imaju i šta da kažu i šta da prebace jedno drugom i šta da zamere jedno drugom i da opet se na neki način i opravdaju jedno drugom. Znaš, Mijona se na neki način njemu i pravdala u tim trenucima u smislu, ali ti si to i to radio, znaš, nije ni meni bilo svejedno, a onda on kaže da, ali ti si znala, tako da, eto, to je moje mišljenje. Hvala ti, Anđela. Čuli smo i njega, vraćamo se na kod tebe.